I đede. Oprosti mi, vladiko, đedom ću te zvati. S Kosova ti pišem, tu želim ostati. I odmah ću rado da kažem pre svega, znam Kosovo voliš od zemlje do neba. Uvek kad je teško, stizao si prvi. Gladnom dao hleba, ranjenima krvi. Na svojim nosio si kosti ubijenih Srba, Bog im dušu prosti. Možda me se setiš, nije bilo davno. Stao si pred dete srpsko pravoslavno. Ja u tebe gledam, a Šiptar nam preti, viče, svaki Srbin sada će umreti. A ti, đede, kažeš, znaš li ko te brani? Čuvar Pećkog trona na tvojoj je strani. Mene rukom grli, vladika najdraži, priznaću pošteno, to me okuraži. I mantijom briše moje suze s lica, Kosovo će izdat samo kukavica. Vladiko i đede, još da kažem ovo, za tebe se moli raspeto Kosovo.